Do ideje da napišemo i realizamo ovaj projekat smo došli nakon istraživanja koje je prilikom izrade lokalnog akcionog plana za mlade. Došli ste do zaključka i do rezultata da je jako velika etnička i socijalna distanca između mladih različitih etničkih zajednica i to je upravo razlog zašto smo se odlučili da pokrenemo jedan ovakav projekat koji će istovremeno biti i zabavan i sadržajan i približiti kulture i jezike jednih drugima. Da bi upoznali jedne druge. Teme smo mi sami izabrali da to bude povezano sa kulturom i da se što više upoznaju jedni s drugima. Na nekim radionicama smo imali prevođenje tekstova sa srpskog na romski ili sa mađarskog na srpski. Imali smo dosta igara i zadnja naša radionica je tradicionalna kuhinja gde su svi doneli tradicionalna jela svojih naroda. Pa najjači mi utisak bio kad smo radili kad smo se upoznavali na početku, kad smo se upoznavali svako sa svakim, dosta sam stekao prijateljstva sa ostalima, upoznao sam druge ljude, odnosno drugu nacionalnost. Pa naučio sam kulturu drugih naroda. To mi se jako dopalo, što znam više o kulturi drugih naroda. Najveći utisak je bilo kad smo došli svi ovde, upoznali se, upoznavali smo se i bilo sve okej, družili smo se. Pa značilo mnogo, puno, pošto nekoliko kultura nisam znao i vere, kako to slavi i tako to.